Skloni se. Neću ti dan, skloni se. Dobro, ja ću to raditi. Pa dobro, uradi posle, to je to. Nemo sad praviš scene, ljudi spavaju. Da bacam klice, bre, da se premaš. Cena, da je normalno sam sve završila. Svratila sam se stvari, šta hoće. Pa naravno da vam ne priliču. Ne, vama sve priliči. Sve vam priliči, ustava s jebem smrljiv. Nemoj da vam jebem mamu, ja sam imao. Niko ti reč ružno nije rekao, bre! Da izađemo odavde. Pa din kako ćete vratiti? Nemoj da me dirate. Ne diram nikog, nemoj da me dira niko. Ja ti kažem da ne bi počeo da jebe mame ovdje. Niko ti nije reč, jednu ružnu rekao. Sram te bilo, ti ćeš meni da bacaš pice ovdje. Ti ćeš samo da raskidaš zbog Jorgana, da izmišljaš razlog. To nekom drugom pričaju, znaš? Ja nisam glupa toliko. Ja nisam glupa toliko. Bravo. Da bacim picu, mogu bacim što hoću. Bravo si. Se ti normalno uletila stvari, divljaš ovde. Niko ti ružnu reč nije rekao. Ti divljaš s ovim, divljaš, bazaš pice. Juru, ti raskidaš zbog Jorgana. Pa nije zbog Jorgana. Pa znam da nije zbog Jorgana, u tome je problem. Nemoj da lažiš. U tome je problem, zato što ti ne... Nemoj da lažiš. Niko ti nije kriv, to je to. Nemoj da lažiš. Nikoga ne diramo. Tebe neko dira? Da. Ko te dira? Ti ćeš. Mislim, kao ti kažem, tako prvi mišu. Ma kova fija, ti ovdje uzimaš rak cigara da skineš slike. Ti si mi... To ti je sad bitno, ja? To mi je bitno. Bio si. A? Bio si. Šta bio? Ja sam neko. E, spavaj. Ajde, sto. Dok ne dobiješ treći signal, šta da radiš? Da. Bravo, majstor. E, nema ne... Hvala ti. Pa znam da znaš da si sa pametnom ribom u vezi, znaš. Hvala. Nema na čemu, hvala tebi. Raskida kao zbog Jorgana, jer sam šupnula Jorgan. Znaš ti dobro, zbog čega si naljutila na meni, što ne kažeš? A? E, seljačine. A u koja si ti seljačina? Što se sad seljačina? Koja si ti? Odvratna seljačina? Uovno, mrdljivo! Ivana! Zašto sam raskinula? Pa kažem, pa što se smeješ, bre? Pa što se smeješ, bubica? Kaži! Ajde, kaži! Pa ne, aj kaži! Aj, budi frajer, kaži! Pa ti si moj dečko bivši, kaži! Što se naljutila na tebe? Kaži što sam se naljutila na tebe! Kaži i smradino što sam se naljutila na tebe! Kao ti meni pretiš, šta? Više se plašim, ne razumim. Hoćeš da kažem? Ajde, molim te, bio frizu. Neću! Stefane! Prestavljamo! Ako neće se mišljati, ajde, ovdje lezi. Ovo je ljubica. Znamo, što spavamo. Šta ti namaže, Mina? O, malo sam. Ti si stvarno pukla. Ja, ali šta je s tom? Ajde. Treba da... Tu. Uff, that's all.